Zašto ste vi jutro su plavo-beloj beloj kombinaciji? Da li je to i kakav je to, kakav je to dres ili ti jersey, što bi rekli preko bare? I da li je to u čast pobede Novaka ili od tuge što neće da ga puste iz zatvora, nego će ponovo da ga uhapse? E, moram da te totalno razočaram, da te spusti na zemlju, ovo je zbog toga što mi ne graju dobro u stan. Pa sam onda morao da uzmem nešto toplije, a to mi je deo mog omiljenog kluba za koga sam navio u australijskom futbolu, koji se zovu Western Bulldogs ili Doggies, kako ih zovu tamo, to je moj omiljeni klub. I jutros imamo ova događanja sa Đokovićem. Ja sad ne znam kada će ovo da bude objavljeno, ali ja sam sad pogledao na ovom sajtu, na novinama The Age, znači koje je najbolje za ovu situaciju, to je najpopularnija novina u Melbourneu, i tamo su rekli kao vest pre 7 minuta, a to je da su ovi iz Ministarstva imigracije odustali da se žale i da je Đoković slobodan da izađe free to go. Ja koliko sam shvatio iz ovoga, da je onaj ministar imao, čini mi se, 2 ili 4 časa samo da reaguje po zakonima Australije, i oni su odlučili sad preokret, vidiš, ovo je puno preokreta razno raznih. Od jutros, na primer, za par sati je bilo sve nekih kontraverznih vesti, ali evo, ajde, ova je poslednja, da je slobodan i da može da igra, a dok se ovo objavi, ko zna šta će ponovo da se desi. Ali rekao bi, ajde odmah u početku, da i ti i ja i svi naši gledaoci su se, ko to prati ova zadnje 3-4 dana, stvarno naslušali i načitali razno raznih stvari oko ovog slučaja Đoković, da ga tako nazovem. Ja, koji sam ovako miran čovek, možda se kaže, sam blago iznerviran kad vidim koliko budalaština i koliko gluposti se tu lupa, ali to je uobičajeno ovde kod nas, za svaki slučaj se tako svi nalupaju, naročito ovi mediji i ozbiljni i neozbiljni. Ali ja odmah da kažem nešto za sebe ovako, kako bi rekao, i skromno i neskromno. Skromno je da sam ja, mislim, svestan, naravno nisam ja ne znam koliko pametan i ne znam koliko da sve znam, daleko od toga, ima mnogo pametnijih ljudi, obrazovanih i koji su bolje upućeni neke stvari, ali u ovom slučaju, prvo, ja sam 20 godina bio izveštač sa Australian Open. 20 godina sam tamo bio izveštač u 20 sezona. Drugo, ja sam, čega se pametan stidi, time se lud ponosi, ja sam bio na jedno najmanje 15 do 20 sudskih procesa u Melbourneu. Između ostalog, i 3 puta sam bio u ovom federal kortu gde je bio Đoković. I što bi rekli onom vicu, znaš, jesi čito na Drini Ćupriju, kad onog pitaju, on kaže šta čito, odo, e znači ja sam odo po tim sudovima i odo sam po tom Australian Tennis Openu i mogu stvarno da budem ovako kompetentan da tu kažem šta se dešava. Ja sam imao i taj neki kratak, u stvari poduži razgovor za N1, za dnevnik, i oni su za divno čudo izvukli ono što je čak i najpametnije što sam rekao, a to sam rekao da će taj sudija, između ostalog, da ima uvid na sve što se dešavalo na aerodromu, jer svaki tamo i policajac i graničar, kada ga nazovem, što je bio tamo, ima na svom odelu, evo ovde da pokažem, ima mikrofon. I on, znači, kad te zaustavi policajac negde da si brzo vozio, ti uvek imaš na umu da se sve to snima i da to sve ide na sud. To uvek staviš u svoju glavu i ponašaš se kao da te snimaju. Tako da je ovde i Nole, kad je došao na granicu, tamo je bio, znači, kako ovi kažu, službenik, officer, Australian Border Forces, znači da ga nazovemo sada graničar, i koji je s njim pričao. I ja sam tad rekao da je taj razgovor sigurno snimljen i da će sudija da ima potpuni uvid šta se dešavalo od 23:30 u sredu, kad je on sleteo na aerodrom, pa do negde 9 ujutru kad je on oteran u onaj hotel. Svaki detalj će sudija da zna. I ja sam tad rekao, što su preneli ovi oni jedan, da će na osnovu toga sudija i da se opredeli, naravno i na osnovu neke druge dokumentacije koje je okolo. I sada, eto,
nije da sam pametan, ali ispalo je da sam pametan, jer su ovi sada rekli da je sudija svoju odluku najviše doneo na osnovu transkripta, jeste tako kaže, transkripta razgovora koje je Đoković imao na aerodromu i na osnovu tog transkripta sudija je odlučio da je on čovjek slobodan da ide. Sad, izvini, ako sam poduži pa ti ovo iseci, ali meni ovaj zanimljiv događaj meni da pokaže nešto bio, kad sam ja došao ovde u Beograd, prvi, drugi dan iz Australije, vozi me jedan lokalni taksista i mi se odmah tu sprijateljimo ko da se znamo 10 godina i ja mu između ostalo kažem, pita me šta si radio u Australiji, ja mu isto između ostalo kažem da sam u jedno vreme bio i kolega i sam vozio kamion. I on meni onako obradovan kaže, jeli kaže, brate, a koliko si ti plaćao onom panduru kad te uvati da brzo voziš? Ja mu kažem, brate moj, nisam ništa plaćao, jer to tamo ne radi. Kaže, kako ne radi, kako ne radi? Pa ja kažem, ne radi, to se tamo ne radi. Ovaj mene onako grubo, čovek izvređa, to nije tačno, šta ti štitiš tu zemlju, to se radi svuda, i ja onako izađem iz auta. Posle 5 dana sednemo mi u kafani Kalenić, posle par litara vina i špricera i kavurme, i tu se razveze diskusija i jedan se žalio da je dao panduru 1000 dinara, jer ga je nešto uvatio. I onda on mene pita, izvini, a koliko si ti davao u Australiji? E sad ja, pazi, sad ja naučen da ne izazovem među pripitim ljudima diskusiju, kažem $50. I ovaj kaže, koliko ti u dinarima? Ja kažem, 3000, skupo. Ja kažem, ma dobro, veće su plate i mi ti završimo. Tako da, kažem ti tu priču, da ja sam sada pričao nekom da taj australijski sud, taj federal court, tamo sam bio, znam šta je na kom spratu, znam čak i par sudija. Ja ti znači životom garantujem da je onaj sudija tamo federalni apsolutno nezavisan i od premijera, i od kraljice, i od kralja, i od medija, on je tamo car, on je tamo gospodar, kod njega je i pogača i nož. I on je mogao, pazi, to znam iz ličnog iskustva. I kad ideš tamo na sud, kakav god da ti je slučaj, a ovaj slučaj je bio na klackalici, nije ovo bio neki čist, da ti je najčistiji slučaj, onaj će tvoj advokat da te posavetuje zlatno ono što svima kaže, e, ti bi trebao da dobiješ ili trebao bi da izgubiš, bit će i to, ali, pa onda veliko ali, nikad se ne zna. I ovde da neko je prognozirao lupeto bi, i sudija je, vidim da je neko, vidim, gledao sam na Radio Beogradu, neki se javlja kao iz Sidneja, ne znam, nema pojma, kaže ima 5 slučajeva koje mogu da se desu, ima samo 2 slučaja, jedan je ovaj, novače, nisi kriv i gotovo, drugi je, kriv si, za 24 sata idi kući. I među nama budi rečeno, tu ti je čak vrlo bitan i taj personalan deo, jer ti može da se desi da je taj sudija neki koji mrzi Novaka, a ima takvih, ne voli ga uopšte, i jedva je dočekao i kad je ovaj došao, on mu kulturno, što bi se rekao engleski, kaže, izvinite, vi ste sve lepo uradili, ali morate da idete. S druge strane, možda naiđeš na nekog Novakovog fana koji ga gleda, koji je oduševljen s njim, da će iskoristiti priliku da ga pusti i da mu čak kaže na kraju, želim ti da pobediš, to je sve moguće. A desilo se ovo, ali ovo potvrđuje, izviniti, znaš ovde slučajeve da kod nas imaš slučaj da u drogiranom stanju mladić ubije devojku na pešačkom prelazu i pobegne. I onda advokat, pazi, to je zgražavanje da nekom kažeš, advokat ga brani i kaže, kad ga pita optuženi, a što nije stao, pa kaže i da je stao, ona je već bila mrtva. Da se prekrstiš rukom i nogom. Znači, toga tamo u Australiji nema. Čak i ovi veliki sportisti tamo su čak, da kažem, na neki način i u gorem položaju, jer oni ako naprave neko sranje, odmah je to na televiziji, najoštrije kazne im se daju, baš za primer. Baš za primer. Tako da je Novak, ovo što je prošao, meni nikako iznenađenje nije, to se dešava i to dokazuje da je Australija jedna ipak pravna država moja u kojoj sam živeo i čiji sam državljanin, ali ovde se sada radi u tome da je tu vrlo zanimljiva stvar da Novaka progone, apsolutno ga progone, kao navalili na njega, što bi rekao naš narod, ko baba na smrt, i to celokupna ta... Da, i to celokupna... Ja sada pojačam to, onda te čujem. I to ta celokupna administracija, od onog, pazi, ima i na umu, onaj službenik koji je njega zaustavio.
On je pitao, naravno, i to se sad potvrđuje, pitao je svog šefa, graničara tamo, koji je glavni neki pandur za carinu u Melbourneu. Ovaj je zvao ministarku unutrašnjih poslova. Ova mu je potvrdila, a nju je podržao u potpunosti premijer. Znači, celokupna ta mašinerija državna je izrazito protiv Novaka bila. Izrazito protiv Novaka i sad. E, sada je pitanje veliko, a zašto? Što bi mogli da se posvađamo ti i ja? Jer sam ja slušao neku emisiju gde oni tamo svi tvrde da je njegov najveći greh što je on Srbin, što je on rastao pored zvona Gračaničkih, što se bori za Srbiju sa tri prsta. Ja se s tim ne slažem, mislim da je njegov najveći greh za ove tamo, najveći jedini, što nije teo u svoje telo da primi tekućinu koja se zove vakcina. On je to odbio, on je na svom Twitteru rekao da svaki čovek ima pravo da odbije da se u njegov organizam ubaci tečnost, što bi se reklo, i time je naravno navuko gnev ovih, kako bi ih nazvao, vakcera, a to je jedan ozbiljan svetski lobby. Ozbiljan svetski lobby. I ja mislim da je taj ozbiljan svetski lobby koji vlada s planetom, preko australijske vlade odlučio da pokaže svoju snagu i da pokaže svima evo kako će da prođu oni koji neće da prime vakcinu, a to je Novak Đoković, biće posramljen, biće maltretiran, neće mu se dati da igra. E, tako prolaze antivakceri, pa vi vidite. To je moja teorija. S druge strane, opet je zanimljivo da su oni koji su bili najviše za Novaka u Australiji i koji su za njega, pored Srba, da ne računam naše Srbe koji su tamo igrali i dalje ispred ove zgrade, je Australijska teniska federacija. A oni su to, naravno, isključivo zbog para, jer je taj Australijan Open ili otvoreno prvenstvo Australije multimilionerski posao. Pazi, multimilionerski posao. Evo samo da kažem jedan detalj, tamo teniser koji uđe u prvo kolo i odmah ispadne, on dobije preko 100.000 evra. A koje su pare od prenosa, od klađenja, od turizma koji buja dve nedelje te u Melbourneu, ne pitaj. Znači, to je jedan događaj koji ozbiljne pare donosi i toj firmi koje pravi, ali i državi Viktoriji, ako ćemo tačno. I oni su za Novaka bili izuzetno zbog dolara, zbog zarade. S druge strane si imao ove vakcinaše koji su hteli da ga unište i, ko što vidiš, sudija je izgleda prevagnuo na dolar, ali ovi se ne daju i ja, nažalost, mislim da ova igra nije završena jer su ovi jaki igrači, tu nema dileme, ovi koji su za promociju vakcine. Tako da se to još uvek igra, ali izvini da kažem jednu lepu stvar. Retko kažem nešto lepo u ovim razgovorima s tobom, ali povodom ove stvari rekao bi jednu lepu stvar, a to je da ja imam jedno 7-8 ljudi s kojima se iz Australije čujem, a jedna je izvesna Rebeka koja je prava Australijanka, koja je rođena na farmi i bila seljanka, kako bi ti rekao, završila neke škole i došla u Melbourne. I ona je prava, ona izvorna Australijanka, 100%, i obnadme da ti kažem da su u toj Australiji ti, nazovi ih seljaci, mnogo bolji ljudi nego ovi, kako bi rekao, ovi ostali. Imam utisak da je, ne utisak, nego sigurno da je tamo najplemenitiji, najljudskiji deo te velike zajednice, tu su ti seljaci, možda i to i za nas važi, ajde sad ne mogu da kažem. I zamisli ta Rebeka, koja nema veze ni sa politikom, ni sa Srebrnicom, ni sa Mladićem, ni sa Srbijom, je meni rekla da je ona oduševljena kako su Srbi reagovali ispred ovog hotela. I ona meni oduševljena priča, jao, kaže, ovi pevaju, vesele se, pa to kaže, opšte veselje. I mi smo napravili jedan, hvala Bogu, jedan izuzetan potez da smo osvojili simpatije tamo australijske tih ljudi. Ja sam baš nju pričao, pa što se ti oduševljavaš, pa oni kažu, znaš šta, mi smo svi očekivali da će ovi divlji Srbi da dođu s kamenjem, da lome prozore i da pale zgradu, razumeš, tako smo mi predstavljeni,
ali ovaj kaže, ovi se vesele, pazi, ne znam da si, ja sam gledao jedan snimak koji je čak 3 sata, tu se peku ćevapi, tu se peva, pazi, kafana je moja sudbina, ječam žela, kosovka, devojka, armonika svira, kolo, jedno opšte veselje, e tu smo, hvala Bogu, potrefili. S druge strane, kao što smo promašili sa Srđanom Đokovićem, koji je onako omano, totalno, i sa nekim drugim tipovima, sa tim neumerenim izjavama, ja sam se uplašio, pravo da ti kažem, da će ta reakcija ovih Srđana pre svega i ovih pojedinih mentalnih tabloida da napravi da Đoković ne bude tamo primljen. Međutim, srećom, izgleda da sudija se na to nije obazirao. I mislim da je ovde, ovo što sam ti rekao, da je ceo razgovor snimljen i tu je, izgleda, Novak odlično reagovao i sve što je on izjavio u razgovorima sa ovim graničarom, kako bi ga nazvao, je bilo odlično. Tako da mogu da kažem, kad bi ja sumirao do sada, mislim da je Novak ono što je uradio, uradio da bolje ne može, ne znam šta će u buduće. Ovi naši Srbi u Melbourneu za divnu sreću su odlično nas predstavili, dok ovde smo malo, ajde da ti kažem, ukenjali sa nekim tim stvarima, ali sva sreća da to nije dobro. I opet, sad gledaj, da ti kažem ono što, ajde da gledam nešto da kažem ovde što je ekskluzivno u tom smislu da ne možeš čuješ na drugim stranama. Znači, tamo su dve, u Australiji postoje za razliku od nas samo dve novi. Pazi, samo dve novine ili dve i po, ako hoćeš. Jedan se zove Herald Sun i tu je vlasnik onaj Murdoch i vlasnik su praktično Amerikanci i to je neki polutabloid. Drugi je ovaj koji ti prenosim, The Age, koji je ozbiljniji list, ajde da nazovemo kao naša nekada Politika. Onako ozbiljniji list, a ovi drugi su onako kao u svoje vreme Novosti, ovako tako da kažem. E sad je vrlo zanimljivo kad ovog jutra ja sam otišao na The Age, koji je apsolutno uz Novaka. Apsolutno uz Novaka. Prvi je naslov otprilike, Novak je pobedio, izgubila je ovaj border forces, znači ovi graničari. Pa onda ispod toga je ministar je odlučio i Novak je slobodan i tako dalje. Znači može da se, pazi, pet tekstova ima, svi za Novaka. Ovaj Herald Sun, da kažem američki, svih pet krvnički protiv Novaka. Naprimer, prva je vez, da li ćemo da dozvolimo da prevarant igra na Australian Open? Pa onda trebamo da ga istera. Pazi, dve novine, kao i ovde kod nas, kad čitaš, ne znam, Danas ili Kurir, ali tamo to nije običaj. Pazi, ali na ovom slučaju, tamo nemaju tako taj običaj uopšte da se polarizuju zbog bilo kog pitanja. E, ovo je izgleda prvo pitanje koje sam ja, ili prvi slučaj, da sam ja ikada video da se te dve novine ovako nađu na potpuno različitim stavovima. E, sada imaj na umu da ovi koji napadaju Đokovića, ta novina je u američkom vlasništvu, a ovaj The Age koji ga brani je australijska novina. Da li to ima neke veze? Valjda ima, kako bi ti rekao. Valjda ima. I još jednu stvar da kažem, to je tebi jasno, ali da ti potvrdim. Znači, od Sjedinjene Američke Države, kao najveća vojna sila na svetu, je li tako? I druga ekonomska sad, verovatno. Za najvećeg i najboljeg prijatelja od svih država na svetu ima na prvo mesto Australija. Možda je na drugom mestu Kanada. Pazi, znači, Australija je u najmanju ruku kao američka savezna država. U najmanju ruku. Znači, samo da ja to nisam znao. Naprimer, Australija je bila sa Amerikancima u svim ratovima od Drugog svetskog rata, u svim intervencijama. Ja nisam znao, ne znam da li si ti znao, ja sam tamo saznao da je, na primer, Australija, australijski vojnici su bili u Vijetnamskom ratu sa američkom braćom. Ja sam sreo brata našeg Lepojevića, člana četničke organizacije koji je predsjednik ovih ratnih veterana vijetnamskih za Melbourne. Znači, Australija je apsolutno zemlja, tamo u onim pustinjama američki vojnici prave vežbe. Ja potpuno opravdavam zemlju čiji sam državljanin za to, jer pazi, Australija u svojoj komšiluku ima Indoneziju sa 400 miliona muslimana. Ima
Kinu sa koliko 2 miliona ljudi, Australija ima 25 miliona ljudi na površini Evrope i sa ogromnim rudnim bogatstvom. I znači, Australija nije imala ni mogućnost da nešto uradi nego da bude saveznik Amerike, tako da to opravdava. Ali, ako je toliki saveznik Amerike, možemo valjda nešto ja i ti da pretpostavimo da i ovi Amerikanci ponekad, jel tako, ponekad mogu i da se pitaju za nešto u Australiji, jel tako? Možemo da pretpostavimo. I australijski premijer je rekao pre dva dana da je Australija suverena, nezavisna i pravna država. Australija je suverena i nezavisna država isto koliko je suverena i nezavisna Srbija i isto koliko je suverena Bugarska ili Nemačka. To mora da se prizna. E sad, koliko ti misliš da je ovdje nezavisna Srbija, toliko je nezavisna i Australija. Tako da ja pretpostavljam da je ovaj pritisak od australijske vlade na Đokovića u stvari daljinski upravljač je u Vašingtonu, a ovi su to sve uradili zato što im je tako javljeno. Tako da to nešto lično da oni Australijanci na kraju sveta u onom ćošku imaju sad nešto protiv Novaka ili što je Srbin ili ne, ma nemaju oni pojma uopšte. I opet, ajde kad sam se raspričao ovo da ti kažem. Australija je kao Amerika država u kojoj prosečni ljudi su poprilično slabo informisani. To si čuo valjda. Naprimjer, u Americi sad imaš zvanično da 70% ljudi ne znaju koji im je glavni grad. Ne znaju da je Washington, neko misli da je, neko će ti kaže da je New York, neko da je Los Angeles i tako dalje. I u Australiji je tako, tako je da je tamo, na primjer, ako uzmeš ljude između 20 i 50 godina, čak ova relativno mlađa generacija, oni su poprilično, da kažem, neinformisani. I ako bi pravio tamo anketu, da li vi znate neko ko je Srbin, pazi, ja sam siguran da od tih Australijanaca 80% bi reklo da znaju Đokovića. Pa kad bi ga pitao jer znaš još nekog, onda bi se zamislio. Pazi, onda bi se zamislio i mislim da bi jedna petina od njih setila se Karadžića i Mladića. Tako da je tamo Đoković ubedljivo, ubedljivo najpoznatiji Srbin i jedini Srbin za koga se i uopšte čuje. Ali to da ga oni zbog toga proganjaju, ne verujem. Znači, da završim ovaj razgovor ili monolog, kako kažem, s tim da sam ja ubeđen da je on, što bi rekao njegov otac, malo previše ovako uveličio je, da je on raspet na krst zato što je osuđen, što nije hteo da se ubode u ruku. To je krivica, zato je on osuđen i raspet. Sad, ja bih samo voleo za kraj da podučemo tri stvari. Prvo, da ovaj ovde, kako bi ti rekao, neobavešteni narod, koga ima na svim meridijanima, shvati da ne mrze baš svi Srbe, jer jednostavno naš mili predsjednik i njegova zemlja koju on sistematski uništava svojom dobrodušnom vladavinom nije meta i nije glavna tema za razmišljanje većem delu planete. Zapravo veći deo planete ne zna ni da postoji. Tačno, apsolutno. Ja bih rekao da je ovom slučaju sad, pošto sam ja ipak malo nacionalista, malo više, iskoristio jedan termin i rekao bih da je ovom slučaju šumadijsko kolo pobedilo Walser Matildu. Ja sam u pravu. Pa dobro, u redu, ajde da kažem da si u pravu, ali opet da dodam još jednu zanimljivost. Ono za što sam ekspert, da nema ni jednog u Srbiji takvog, je da sam ja po prirodi posla pratio BBC vesti. I sada BBC vesti izlaze, hoću da potvrdim ovo što si ti rekao, da li je neko i čuo za ovdašnjeg predsednika. Te BBC vesti, one idu na svakih sat vremena i, pazi, to su svetske vesti, ne vesti iz Britanije, i obično oni noveneri odluče 5-6 vesti koje su udarni. Toliko možda stane u 5 minuta. Znaš, ono, kratke vesti. Bilo je ovo, aj zdravo. Ja sam to slušao svaki dan.
svaki dan, ni jednom nisam omano, nisam bio bolestan da ne slušam, jedno 3 godine. I mi, Srbi, kako bi rekao, odavde smo uspeli da uđemo u tih prvih vesti zadnji put kad je ubijen Oliver Ivanović, a pre toga obično tu na Kvarno ulazimo kad se osuđuje neko u Hagu. Da li je, na primjer, objave ono na Kvarno, srpski taj, na primjer, Mladić, osuđen u Hagu. I nikada, nikada više. A ova priča sa Đokovićem je u zadnjih 5 dana, koliko traje, svaki dan u prvih 5 vesti na BBC-u. Svaki dan. Znači da je Đoković u zadnjih 5 dana bio više puta kao glavna vest u BBC-u nego mi Srbi u zadnje 3 godine. I ovo to potvrđuje tamo, jer ovde je veliki narod ubeđen, ovde sada vidiš ti ove tekstove, Kurir, da je naš predsednik političar poznat u celom svetu, razumeš, slavljen i tako dalje, ali ne treba sada govoriti samo da sad odbranim predsednika Vučića, pazi sad ovo, a hoću da ti kažem da oni kao što nisu čuli ni za Srbiju, ni za Vučića, nisu oni čuli ni za Hrvatsku, nisu čuli ni za Bugarsku, nemaju ni pojma čak ni za Francusku i Nemačku šta rade, a kamoli za Srbiju, kamoli za Srbiju. Tako da, eto, da potvrdim ovo što si rekao, Nola je ipak jedna, i opet još ovo da dodam, ajde kad smo tu, gledaj sad ovo što se tiče svetske štampe. Naprimjer, mi postanemo, sećam se dobro, možda ti bolje znaš, ja nisam najbolji sa sportom, mislim da smo postali svetski prvaci u odbojci u Tokiju. I ne znam da su bile žene ili muškarci. I ja onda pratim, pošto sam pratio to finale, ja gledam sada u novinama. Naprimjer, taj Herald Sun, on ima celih 10 strana sporta. 10 strana sporta, gde je 10-ta kao u staro vreme u sportu, ako se sećaš, sitno. To da smo mi postali prvaci sveta u odbojci nije našlo mesta na 10 strana sporta. U jednom ćošku da su napisali, to je njima nebitno. A u isto vreme, pazi, Đoković igra neki turnir, ne ovaj Grand Slam, na primjer u Rimu. I u polufinalu dobije, pazi, dobije u polufinalu. Ti imaš pola strane, Đoković dobije u polufinalu, kako je servirao, kako se ovaj branio. Kad uzme Grand Slam, to je znači naslovna strana i još jedna strana u sredini. Znači, ne kažem, ne daj Bože da je to pošteno, i nije, ali mi se dičimo, na primjer, i u redu je, bre, razumem, to radi ceo sve. Ali mi, na primjer, ovde naša karatiskinja je postala olimpijski šampion, naravno da se mi radujemo, naravno da je ona na vrhu sveta, naravno da je dočekujemo. Tako dočekuju ovi Albanci, onu njihovu, ili Bugari, ili Grci nekog, ali to praktično niko u svetu ne zna. Pazi, apsolutno niko, to sami, samo mi sami sebi se radujemo. A to da je ona sada nešto uradila za Srbiju, da je podigla zastavu, stvarno to niko ne zna. To je isto, na primjer, sećam se tu da je bio neki iranski dizač stegova koji je osvojio zlatnu medalju, i sad gledam ja kako Iranci to prenose. I oni kažu, znaš, on je uzeo ono da digne u onom momentu i oni ga gledaju, treba da osvoji zlatnu medalju, i ovaj kaže, evo, on se sprema, cela planeta, 7 milijardi ljudi je uzelo dah da vidi šta je. Ma, mislim, da li ti znaš jednog pobednika u dizaču tegova, ili da li ti znaš jednog zlatnog dobitnika medalje u karateu ili tekvandou? Ne znaš ni jedno. Ali, pazi, ovog Đokovića, da je osvojio Toronto neki, to je svuda. To je svuda. I to ne kažem, opet ti kažem, ne govorim to da je pošteno ili dobro, nego ti kažem kao činjenicu da je Nole, to sam i tebi pričao, Nola je jedan svetski brend, apsolutno svetski, ne srpski. I ovi koji ga vole tamo, kad kažu Nole, onaj, ne seti se on, on je Srbin pored Gračanice. Ne, to je onaj Nole koji je u finalu Wimbledona od 0-2 do 3-2 pobedio Federa u 3 sata, koji ima čelične živce, koji je vadio loptu kad je išla do lože i tako dalje. Tako je on viđen u svetu, kao jedan brend.
Pa ti dođeš tamo u shopping centar gde sam ja bio u Melbourneu, ogromni onaj pano Seiko, ja ne znam šta nosi Đoković. Dođeš da uzmeš pare tamo na onaj mašinu, tamo banka, evo ga Đoković u banci. Znači, daleko od toga da je on je mnogo učinio za nas, mnogo, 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 ali mislim da ovog puta, izvinjavam se drugima, nije nagrabusio što je Srbin, nego naravno, što neće vam... To mora da se ističe stalno i to vas toka koja radi pod uticajem određenih sila i određenih inostranih koja pada, da li svjesno ili nesvjesno, podali taj uticaj, ljudi ne trebaju da im veruju toj bagri, tom ološu koji ih pumpa stalno nabijajući tenziju da ne znam, nas neko mrzi zato što smo Srbi, zato što smo ovo ili ono. I sad ova situacija sa Đokovićem. Pitanje je zašto se na zvaničnim, odnosno mainstream medijima, nigde ne spominje da oni njega upravo to, zato što ga ovi zovu tamo Novaks, umjesto Novak, Novaks, znači da je on zbog toga razapet, da je ovo jedna pokazna vežba, da je ovo nešto što će se, da neće ovo biti, kako da kaže, kraj. Novaka će rastezati do proleća, to je skoro sasvim izvesno u ovom trenutku. Onda ćemo videti ili će leći na rudu ili ga neće biti. Znači, to je, ispred njega je velika zla mašina satanistička koja jednostavno želi da proguta čovečanstvo. Bez obzira isto kao što žele da unište naš Srbe, tako žele da unište, ne znam, i Amerikance i Nemce, potpuno je nebitna stvar, te nesretna Australijanca. Sama ta priča gde mi širimo one priče, ne znam, zaklali su dva kengura u parku pa ih peku, a ti vidiš na slici prase i jagnje, mislim, nema veze cela priča. Znači, jednostavno, da ovde žele ponovo da nas gurnu u tu priču, su mi neki ludaci, divljaci koji idu po ne znam, svetskim metropolama, ubijaju kengure, ubijaju, ne znam, koale, siluju pande i tako dalje. Mislim, to je, nemojte ljudi da padate na to, nama to ne treba. Novak je upravo suprotno, to što si ti rekao, svetski brend, potekao odavde, nije se odrekao svoga, ali je postao svetski brend, kao Tesla, kao mnogi drugi. To je ono u što mi treba da se ugledamo, a ne u te divljačke poruke da su mi neki divljaci sa noživima koji idu po zoološkim vrtovima i kolju koale, pandi, šta ti ja znam, mislim, kengure. Evo, samo da ti, evo da kažem jednu vest koja naravno neće sigurno se pročita nigde kod nas, a izašla je baš u BBC-u koga ja pratim, a to je da su juče bile velike anti-covid, kako bi se rekao, demonstracije u Parizu. Veliki broj ljudi došao da protestuje protiv tih mera i nosili su slike Novaka Đoković. Eto, sad, pa ti vidi. To je, on je sada jednostavno svesno ili nesvesno postao, kako se zove, lider jednog pokreta, odnosno njega principiraju kao lidera jednog pokreta koji je u ovom trenutku zapravo pokret otpora za slobodu celog čovečanstva. Ja ponovo vas pitam, sve ove pametnjakoviće koji su mnogo pametni, zašto jednostavno naši mediji ne pričaju o tome? Zašto se stalno priča o tome da je Novak Srbin? Zašto se ne priča da je Novak sada simbol slobodnog sveta? Ono što je jako opasno po njega, što je on stao protiv, ispred jako velike i zle mašine, to je veliki problem, to je mašina koja sad u ovom trenutku hara Srbijom, to je mašina koja će sad da nam ruši cer, koja će da nam ruši Tekeriš, Mačkov kamen, tamo gde su stotine, desetine i stotine hiljada Srba plaćali glavom cenu slobode. Zašto se o tome ne priča? Ološ je iskompleksirana bagrom. Mislite da se ceo svet vrti oko vas, ne vrti se ništa, čistite svoje dvorište, razmišljate kao slobodni ljudi, nemojte da budete i nemojte da nasedate na to da smo mi ne znam šta posebno, mi jesmo posebni onda kada to poželimo, a ne da se sami sebe valjamo po blatu, da se predstavljamo kao neki likovi koji igraju noću kolo i nose noževe u zubima. Pa upravo su ovi ljudi u Australiji dokazali snagu kola kada se igra po danu, kada se igra čistog srca, kada se igra onako kako to treba, kako su nas stari učili, a ne da igrate noću oko spomenika glupava bando satanista, to je sve što mogu da im kažem. Ja bih samo
Nenade, na ovo što si rekao, ajde, kad vidim da ti se svidela ova priča za kolo, ali ja ću da to još ulepšam, da mi u Melbourneu imamo nekoliko crkava u kojima svima, u svakoj crkvi postoji i ta folklorna sekcija, igraju taj folklor i dobar je deo došao dece i omladine u narodnim nošnjama da igra. Tako da, kad ti vidiš, kad onaj Australijanac stavi se u njegovu položaj, znaš, kad on gleda i vidi na televiziju to šarenilo, tu narodnu nošnju, pazi, narodna noša nije naša, narodnja nošnja imaju i Nemci, i Rusi, i ti svi narodi, i oni kad vide to... Je naša najlepša, ja bi onako skromno... Pa naša je najlepša, pazi, i što bi jedan rekao moj na radiju, na kom sam radio, kad sam imao intervju neki, pa on kaže, ima li nečeg lepšeg od našeg narodnog kola? Tako je on rekao, pa u redu, neću da kažem da li ima ili nema, ali da je to lepo ispalo, stvarno jeste. I što ti kažem, ajde sa tom nekom lepom stvarom da završimo ovaj razgovor, jer stalno završavamo sa nekim crnim stvarima, ali eto, što ti kažeš, naše kolo je pokazalo da nije džabe, jer tako je, smo mi zaštitili to kod UNESCO-a, kao, mislim da je naše kolo srpsko kod UNESCO-a zaštićeno kao baština svetska i nije to džabe. Vidiš da to naše kolo ima nešto duhovno u sebi i nešto što ljude privlači i što pokazuje da smo narod koji ima i tradiciju i kulturu.